lep, dobar i naročito važan povod i ove godine u Kraljevu sedmi festival po redu. Amfiteatar festival je festival uličnog, umetničkog, nezavisnog teatra koji se eto održava u Kraljevu 7 godina i koji okuplja međunarodne trupe sa svih strana sveta, ali i naročito podržava mlade pozorišne trupe u Srbiji i naročito akademske trupe raznih akademija. 7 godina za redom kako ne samo opstajemo, nego i izdržavamo sve, ajde da kažemo, i očekivane i neočekivane probleme, ali i uspevamo da se nosimo sa nedostatkom ulaganja u kulturu, kako u Kraljevu, tako i u celoj Srbiji. Ne manje važno je i to da smo uspeli da održimo festival i u 7. godini koju, nažalost, karakteriše i, nažalost, uslovljava pandemija COVID-19, koja u dobroj meri uništava i kulturne događaje i bukvalno ometa normalno funkcionisanje pozorišta, bioskopa i naročito nezavisnih umetnika koji u ovim trenucima nemaju nikakva primanja i pokušavaju da opstanu bez osnovnih uslova za rad i bez osnovnog rada. Žao mi je što je tako, ali ono što je važno za festival ove godine je reći da je ponovo Twitter ekipa srpske, ajde da kažemo, srpska Twitter ekipa pomogla što donacijama, što šerovanjem samih poziva i nekako smo uspeli da prikupimo novac i ove godine, a ne bi uspeli nikako da nam se nije pridružila podrška delegacije Evropske unije u Srbiji. Konačno, posle 7 godina smo uspeli da stignemo na mapu evropskih događaja, jer pozorišni festival Amfiteatar jeste jedini vaninstitucionalni, jedini međunarodni i jedini pozorišni festival u gradu Kraljevu i kao takav baštini vrednosti koje jesu svetske, normalne, kulturne i evropski, kao takve dobili smo podršku delegacije Evropske unije u Srbiji. Važna je podrška iz nekoliko razloga što ćemo imati izložbu koju zajedno sa National Geographicom organizuje delegacija Evropske unije u Srbiji i imat ćemo priliku da ugostimo neke od emisara Evropske unije u našem gradu i to je jedno od takođe lepih stavki. Ono što se pojavilo kao karakteristika prethodnih godina ovog festivala je što su počeli da dolaze ljudi sa strane da koriste hotelske i ugostiteljske kapacitete našeg grada, što je ponovo pojačalo samu turističku ponudu grada i to je nešto na što smo jako ponosni, jer kulturni turizam je nešto što jeste neophodno našem gradu i nažalost mi smo jedina, da kažemo, organizacija koja pomaže gostima grada Kraljeva da se osete i sa ugošćenim na samoj predstavi, ali i da pronađu adekvatan smeštaj i da uživaju u turističkoj ponudi samog grada ukoliko oni ne mogu da se snađu. Ove godine imamo 6 predstava. U pitanju su pozorišne trupe iz čitave Srbije. U samom programu koje počinje 17. septembra vidjet ćete predstave Kiseonik u režiji Milje Mazarak. Za njom ide predstava Ostrvo po tekstu Meše Selimovića u izvođenju Šabatske industrije kulture. Tu je naravno veoma naši dragi i mladi gosti iz mladog pozorišta u Čačku, Životinska farma po tekstu Đorđa Orvela, nešto na što smo jako ponosni, i jedan od značajnih komada koji je ove godine doživeo premijeru u toku COVID pandemije, u pitanju je O Srđanu, koje nacionalnosti je istina. Komad koji je postavila jedna mlada i hrabra ekipa i koja će praktično prvi put biti izvedena pred publikom na našem festivalu. 30. septembra kao poslastica festivala biće održana predstava Urednik Reflektor teatra iz Beograda, koja će biti postavljena u hali sportova, u staroj hali sportova u Kraljevu, jer jedino ta stara hala zadovoljava kapacitete odmaknutih, razmaknutih stolica da imamo publike bez onih, da kažemo, smanjenih kapaciteta. Sve ostale predstave biće izvedene u prostoru u Čikaljubinoj 2, pored Ibar bašte i, nažalost, morat ćemo da se pridržavamo mera koje je propisala Vlada Republike Srbije i, nažalost, limitirali smo broj na 60 gostiju sa maskama i sa svime tim i svi programi će, nažalost, biti obojeni tom zaštitom koja će, naravno, morati da bude sprovedena i od strane gostiju, i od strane učesnika, i od strane nas, organizatora.
Imamo takođe u programu tri izložbe. U pitanju je večeras, 15. septembra u 20. sati u Kulturnom centru Evergreen. Imaćemo prilike da vidimo premijerno strip table Zelenbabe našeg kraljevčanina Vlade Pajića, koji će eto se predstaviti u izložbom koja će trajati u Kulturnom centru Evergreen od 15. do 30. septembra. Od 21. septembra do 30. u holu bioskopa Kvart, kojima naročito zahvaljujemo na podršci, će biti postavljena izložba u organizaciji National Geographic i delegacije Evropske unije u Srbiji. U pitanju je izložba Priroda u pozitivu. Izložba koja veliča prirodu Srbije i njene lepote, koje nažalost svi vrlo često zapostavljamo. I treća izložba nama važna je izložba Milice Šolajić-Popović, naše fotografkinje iz Kraljeva, koja je pratila naš festival prethodnih godina i koja je zaista stvorila remek dela, i izložbe će biti postavljena u Kulturnom centru Evergreen od 1. do 15. oktobra. Na programe se može ući isključivo putem propusnica. Nema prodaje karata, nažalost, zbog samog COVID-a. Morali smo da naprosto spustimo osnovni broj ulaznica i sve što je podeljeno, podeljeno je onim ljudima koji su nam pomogli, i podeljene su karte lekarima zdravstvenog centra i volonterima Crvenog krsta, koji su stvarno pomagali i pomažu u ovoj situaciji pandemije, i mi smo simbolički nazvali ovaj festival Heroji ulice i posvećujemo ga ljudima koji su u toku pandemije jako pomagali svima nama da ovo nekako malo lakše prođemo. Nažalost, borba ta traje i nije baš uputno da sve to uradimo onako igrajući se sa brojem ljudi, tako da smo sve sveli u merama u kojima je to. Jedine karte koje još mogu da se nađu su karte za predstavu Urednik. One se mogu kupiti u kafeteriji dok ih bude bilo. To neće biti još neko dugo vremena.